Poštovane dame i gospodo, red je da u Narodnoj skupštini, koju mi tretiramo kao centralnu političku instituciju, često kažemo svetilište političkog života, da se držimo date reči. To znači, poštovana gospodo, da ako smo rekli da ćemo o svakom amandmanu na svaki član da diskutujemo, da to treba onda i da uradimo i da pokažemo da se držimo date reči. Tako smo narodni poslanik Zoran Živković i ja podneli amandman i na član, evo i gospodin Babić da čuje, 35 predloga zakona o privrednim komorama. U članu 35, budući da mi je sugerisano da malo sada uputim narodne poslanike šta piše u članovima predloga zakona, evo da ja onda pročitam šta piše. Kaže u stavu 1, na primjer, radi ostvarivanja i zaštite svojih interesa i unapređenja ekonomskog položaja preduzetnika, kao i radi razmatranja i rešavanja pitanja od zajedničkog interesa, preduzetnice se organizuju u opšta udruženja preduzetnika. Ne bi tu nikakve dileme, poštovana gospodo, bilo oko sadržine ovoga stava, samo da se nije desilo da se nameće obaveza privrednim subjektima koja može biti protivna njihovim interesima. I ja se onda vraćam na istu stvar, poštovana gospodo, na istu dilemu. Ako smo usmereni ka ekonomskom liberalizmu, ka stvaranju uslova za funkcionišuću tržišnu privredu, zašto zakonodavno unosimo elemente koji su suprotni takvom opredeljenju? To je onda upravo delanje suprotno principu etike i odgovornosti. To je upravo delanje suprotno onome što je obećano, poštovana gospodo. A kada delujemo suprotno datim obećanjima, zaočekivati je da se takvo delanje na izborima sankcioniše i da oni koji se ne drže date reči budu konačno i smenjeni kada dođe.